knjiga bi trebalo da izađe do kraja ove godine. Tako da će biti propraćena i izložbom, što će još više ovako pružiti jedan vizuelni užitak posetiocima. Što znači da više od godinu dana treba rada, intenzivnog, a Tako je, sigurno priprema tako je, pre da. toga. I uvek će se nešto novo pojaviti, uvek će se javiti neki novi podatak, ali dobro sad, ne možemo sve, ne možemo sve skupiti. Dobro, ja sam sigurna da će ovo izazvati veliko I ja interesovanje. se nadam, veoma je zanimljivo, zato što su uglavnom mehandžije i kafeđije bili ugledni ljudi, bogati piroćanci, trgovci i zanatlije, kojima je eto taj kafanski posao bio nekako sporedan, da kažem, bila je neka vrsta hobija. Krajem 19. veka, evo i to da spomenem, javljaju se već hoteli, tu da pomenem Nacional, svi piroćanci znaju gde se nalazi Nacional, tako da eto on negde nastaje 80. godina 19. veka, zatim kafana Macedonija, mala kasina, hotel Srpski kralj, hotel Esnaf i još mnogi, mnogi drugi. Ovom prilikom eto pozivam i potomke kafeđija, eto, sa kojima još nisam kontaktirala možda, da se jave u muzej i ako imaju fotografiju tih svojih predaka, neku anegdotu da ispričaju o njima, da se eto jave kod mene u muzej i da to stavimo u jednu lepu knjigu.